Strah u regionu izazvala je informacija da se nekoliko desetina, čak kako oni kažu i preko 100.000 ljudi kreće sa grčkih ostrva. Njihov cilj naravno jeste zapadna Evropa, ali moraju proći preko naših teritorija. Pa ja ne znam, po grčkim podacima u ovom trenutku na ostrovima je nešto više iznad 16.500, 16.570. Ne možete vi naći još dodatnih 80.000 da bi stigli do 100. Veliki problem predstavlja pojačanje u aprilu mesecu. Do aprila meseca to je bilo 300, 500, 2000. U aprilu mesecu Grci su primili preko 6.500 ljudi, nekih 3.000 i nešto preko ostrva i preko 4.000 skoro, oni pretpostavljaju, preko Marica, preko Evrosa. Dakle, to je jedan porast kome se niko nije nadao. Ali kada pričamo o 7.000 ljudi koji su, verovatno, znate, Grci ih sada relociraju iz centara u privatne stanove, to je veliki mamac. A koliko je od tih ljudi prošlo ili se zadržalo u Srbiji u mesecu u aprilu? Jel smo i mi zabeležili porast? Kako da ne? Ne, mi beležimo lagani pad, ne Dobro. Toliki koliko smo se očekivali u ovo vreme. Mi smo sa nekih 4.200, sada smo na 3.500-600 u celoj zemlji. Prolaz je mnogo veći, mi smo imali u ova 4 meseca u naše centre ušlo 3.200-300 ljudi, napustilo 4.300, tako da je mi na taj način nismo ugroženi. Ali ako na primjer, kao što očekuju ili kao što se pripremaju Hrvatska, Bosna i Hercegovina i druge zemlje koje su na ruti do cilja u zapadnoj Evropi, urade neke preventivne mere, potpuno zatvore granice i slično, da li postoji opasnost od pravljenja onog takozvanog migrantskog čepa i gde bi on mogao da nastane? Ja verujem da ne, imajući u vidu i kapacitete i propise koji i nekakve međunarodne obaveze jednih i drugih u pogledu readmisije, načina na koji se readmisija odvija, verujem da nema toga. Ja verujem da je najveći deo tih ljudi koji su ušli u Bosnu, znate, Mađarska je skoro hermetički zatvorena, 5 ljudi nedeljno po kapi, samci bi ovde trebali da čekaju Srbiju umjesto 2 godine, možda i 15 godina. Svakako da ljudi, ne jedan put ovde sam i svuda rekao, voda uvek nađe put. Da. I mislim da je to jedini. Ovo je nešto, evo to što gledamo, to je nešto što sam grad Sarajevo nije. Znate, to su malo kampovi izbjeglički usred grada. Ali da. Sarajevo nije na ruti. Sarajevo nije na ruti, ta ruta je radila od Malog Zvornika do Bužima i Kladuše. Pa šta je onda plan ovih koji se zadržavaju u Sarajevu i tamo prave plan? Pa verujem da je tu, ne znam, mislim, opet ja imam tu maniju netolerantnih NGO-va. Znate, ako mi vidimo da se neke organizacije koje su ovde godinama bile prisutne sele direktno kod kolega u Sarajevu, ja sam zvao kolege u ministarstvu i rekao sve dopustite, to nemojte. Evo tu smo da vam pomognemo na svaki način i savetom. I to jeste jedno od pitanja. Da li ste u komunikaciji stalnoj kada je izbjeglička kriza bila na vrhuncu, sve zemlje na ruti su bili u dnevnoj praktičnoj komunikaciji? Tako, morate da radite i to je dobro. To je primer jedne dobre saradnje i ja to jako cenim i kod nas i kod kolega i kod svih. Da. Malo pre ste pomenuli period ostanka koji je, ukoliko bi čekali otvaranje granica samci, pogotovo za prelazak u Mađarsku, bio bi znatno duži. Na šta se u tom periodu opredeljuju izbeglice? To jest koliko njih se opredeljuje da iskaže zahtev za azil, koliko njih... Sve manje. Sve manje. Znate, te zahtevi za ove koji su nam u centrima su mahom u proceduri. Sve manje novodošlih, oni dolaze sa svežim parama, sa svežim idejama kako da prođu, otvaraju se novi putevi. Znate, to je umjesto jednog ili dva toka, to je sada postala delta. Ovi ljudi koji su kod nas, to je neki naš fokus, da ta deca idu u školu, da su sva vakcinisana, da taj narod negde... da ga dovedemo do odluke, ideš li, vraćaš li se, ostaješ li, kako bi njemu bilo dobro. I na samom kraju, je li taj cilj uspevate da ispunite, mislim na vakcinaciju, mislim na obrazovni sistem? To ja mislim da mi možemo budemo ponosni. Sva naša deca idu sa našom decom u školu i sva naša deca su sa našom decom vakcinisani.